Слава нашим студентам на Нову. Нову Дивну Божию, Боги, реками. Вы все, вероятно, вы человек на новой реке, в вашем граду, а когда мы дойдем в Белгород, вы их поново, поново как. И вы их мыслим, да Дунав, да Дунав. А? Дунав. Ёж, Миляцк. Да, увек мислим, да, како је Дунав заправо задњи остатак Панонског мора, то је оно дна од Панонског мора. Скоро па ово је као сукус. Дакле, ми смо овде да представимо наш нови албум, кој се зове Мостови. То нису само ови мостови испод који ћемо проћи, то су мостови који спајају две обале, а те две обале могу бити горња и донја, јера и десна, унутарња и вањска. Nadam se da ćete u tom albumu uživati, mi smo vrlo ponosni na njega i ako budete htjeli poslije nešto pitati u vezi s tim, mi ćemo vam sve rado reći, a sad ćemo još malo svirati.